divljina u okolini Beograda. Lipovička šuma, ne krijemo. Ekipa, eto, na terenu, kišovi dan. I divljaci u divljini. Beru se listovi, tačnije vrhovi mlade koprive, koji su izuzetno, izuzetno zdravi. I za čaj, i za čorbu. Znači, jedno oko lepa livada pruža pregrš svega. Evo čak ovdje ima i sedmolist, koji je karakterističan po tome što ima sedam listova. Iz porodice takozvane mečje šape. Znači, dok su mladi, mogu se zamijeniti, samo što mečja šapa raste u visinu i bude mnogo veće. Prepuna je vitamina C i ima ukus sličan celeru, peršunu, tako da mislim, otprilike. Dobro je za čorbe i kao začin, a i da se ubaci sa zelenišem. Da se kuva. I nadalje ovamo preko ima dosta i sremuša, to će kasnije snimiti kada budemo brali sremuš. Uglavnom, tematika današnja je druženje, akcenat na druženju i dopuna ishrane malo iz prirode. Zašto vikendom sedeti kući kada možete ovako lepo proći sa ekipom u druženju u prirodi? Ekstremko, ne smije se. U druženju u prirodi.